Zapisivanje tri dobre stvari podsjetit će vas koliko je dobrih stvari u stvari oko nas. I serotonin je automatski počeo da se pokreće. To može da bude kafa je bila ukusna, sinulo je sunce nakon obilne kiše. Znači može da bude bukvalno bilo šta. Zapisivanje tri dobre stvari podsjetit će vas koliko je dobrih stvari u stvari oko nas. Da. Možda vam se u početku neće učiniti kako da nađem tri dobre stvari, a onda ćete vidjeti da ih ima ne tri, nego 33 dobre u samo jednom danu. Svako veče zapišem zašto sam zahvalna. Zahvalna sam na ljudima oko mene. I kad sam ja krenula da nabrajam, od momenta kad sam ustala, ko je meni sve pomogao tokom dana? Taksista koji me dovezao, čovek koji mi je pomogao da nešto ovo, mama, tata, ljudi. Prosto u meni se toliko lepih stvari probudilo da onako moj mozak automatski je shift za njega. I serotonin je automatski počeo da se pokreće.